Preobraženski dani od četvrtka do subote u Beloj Palanci, u vreme Belopalanačkog vašara i dva koncerta. Preobraženski dan ili u Beloj Palanci je popularno vašar, znači 18. 19. i 20. august. Mi smo za 18. august predvidjeli koncert Đorđa Davida i grupe Bad Seeds i učestvovaće i Ivana Peters, odnosno poznatije kao Ivana Negativ. Koncert počinje u 21 sat u centru Bele Palanke, naravno besplatan je. I 19. augusta, baš za preobraženje, bit će koncert Viki Miljković, takođe u 21 sat u centru Bele Palanke. Na mapi manifestacionog turizma ove opštine duže od jedne decenije je i Dan Proje. Kao i prošle i ove godine, manifestacija će biti deo Miholjskih susreta sela, koje je raspisalo Ministarstvo za brigu o selu. Ove godine se opet konkurisali i opet dobili sredstva. Negde oko 420.000 dinara smo dobili za organizaciju manifestacije Dan Proje u Crvenoj Reci. Ona ima već, da kažem, i tradiciju i nadam se da ćemo ove godine, s obzirom da smo dobili ta sredstva, organizovati mnogo, mnogo bolje manifestaciju, da je malo bolje promovišemo. Koliko znači ovakav podstrek Ministarstva za organizovanje manifestacije? Pa mnogo znači, to su, da kažem, jako dobra, lepa sredstva sa kojima možete organizovati jednu, tako da kažem, jednodnevnu manifestaciju, ali je mnogo bitno da se veći broj uključi u samo, da kažem, manifestaciju kao učesnik, kao posetilac, a ministarstvo, što se tiče ministarstva, svaka čast, mislim da je ovo jako, jako lepa manifestacija. Planirano je da se Dan Proje održi sredinom septembra. Ovo će biti 13. Dan Proje u Crvenoj Reci.